Pozdrav svima, Nenad M ovde. Danas ću vam pokazati kako da mi pošaljete priču za serijal vaše istinite priče i za serijal vaše horor priče. Pošto mnogi ne razumeju kako da mi pošalju priču, odlučio sam da bukvalno snimim video i nacrtam vam kako da to uradite. Tako da, ovo je uputstvo kako da mi pošaljete vašu istinitu priču za serijal vaše istinite priče. Pa, hajde odmah da vam pokažem. Evo, ako još samo nešto, ovo sam zaboravio da kažem, a mnogo je bitno. Molim vas, ako ne želite da se vaše priče objave, nemojte mi ih slati. Ako ne želite da ja napravim video tih priča koje mi pošaljete, nemojte mi slati. Imao sam jako puno problema što se tiče tih vaših istinitih priča, jer ste mi nakon mesec dana kada ja napravim video i objavim video, mesec dana kasnije, pa i dva meseca, godinu dana kasnije, vi tražite od mene da ja obrišem tu priču iz nekog vašeg razloga. Dakle, dobro razmislite da li želite da se vaše ime pomene, ako ne želite, budite anonimni. Dobro razmislite da li želite da se vaša priča ekranizuje na YouTube-u, da li želite da se objavi. Znači, dobro prvo to razmislite pre nego što mi pošaljete priču, jer više molbe za brisanje video snimaka neću uvažavati. Napravit ću uvek neki izuzetak, ali izbjegavat ću da to uvažavam, jer bukvalno od 60 priča koje imam, vaših istinitih priča koje su snimljene do sada, preko 20 je obrisano. Imajte na umu da meni to jako puno oduzima vremena dok napravim priču i vi posle od mene tražite da ja izbrišem to što sam. Znači, bukvalno sam izgubio mnogo vremena. Tako da, prvo razmislite da li želite da mi pošaljete, da li želite da ispričate to što želite da ispričate. Ako ne želite da budete anonimni, razmislite da li ste sigurni da želite da se vaše ime pomene u priči. Kada ste dobro razmislili, tek onda mi pošaljite priču, jer kada pošaljite i ako se desi da ja baš tu priču postavim na YouTube i ekranizujem, nema brisanja posle. Znači, neću više prihvatati vaše molbe za brisanje tih videa. Do sad sam izbrisao, znači, preko 20 videa, a imajte na umu da sam jako vremena izgubio praveći te priče, tako da nemojte mi posle tražiti da obrišem priče. U nastavku sledi uputstvo kako da mi pošaljete priče. Evo ovako, prvo što treba da uradite jeste da posetite na naš sajt emediamreža.com, link će biti u opisu ili jednostavno gore u bookmark baru, unesite samo emediamreža.com. E, kada ste posetili naš sajt, sledeće što treba da uradite jeste da kliknete na dodaj, pa na članak. Napominjem, ne morate biti registrovani na sajt da biste dodali priču, ali ako želite da se registrujete, to radite tako što kliknete registracija, ovdje unesete korisničko ime, lozinku, ovdje stavite da ste korisnik, vaše puno ime, vaš e-mail i ovdje stavite da li ste muško ili žensko. Sve ostale opcije nisu obavezne, možete popuniti, ali nisu obavezne. Znači, registracija je vrlo jednostavna, ko želi može da se registruje. Dakle, kako da dodate vašu istinitu priču? Kliknete na dodaj, zatim idete na članak. Ovdje se nalazi uputstvo ako želite da uređujete sajt, odnosno da dodate članak koji spada u neku drugu kategoriju, ali o tom potom to možete pogledati ako želite. Znači, kako da dodate vašu istinitu priču? Kada ste ušli u dodaj pa članak, otvorit će vam se ovakva stranica. Nakon toga kliknete na Select kategori i ovdje izaberete vaše istinite priče. Ako želite da dodate vašu horor priču, onda izaberete vaše horor priče, znači jednu od te dve opcije. Razlika između vaših istinitih priča i vaših horor priča jeste ta da vaše istinite priče moraju da budu istinite priče koje su se dogodile vama, ali su nešto jezivo što se dogodilo vama. To je vaša istinita priča. Vaša horor priča ne mora da bude istinita, ali mora da bude priča koja je otprilike jeziva i horor. Ali, kažem, ne mora da bude istinita. Dakle, izaberete kategoriju vaše istinite priče. Sledeće što treba da uradite jeste da dodate ime vaše priče. Znači, dajem vam potpuno slobodu da sami nazovete vašu priču kako god želite. I ime te priče će biti isto u video snimku ako odlučim da taj video snimak napravim, znači za tu vašu priču, tako će se zvati i video snimak.
Dakle, pošto u mojoj priči se radi o nekom dečaku koji se zove Bojan itd., ja ću staviti ovako ime, samo su rekli: Bojane, hajde dođi da se igraš sa nama, a onda se dogodilo nešto užasavajuće. Tako je naziv moje priče, recimo. Ovde treba da stavite neki kratak opis ili uvod u priču. Ja ovde imam celu priču, ja preporučujem i vama da tako otkucate negdje, onda samo copy paste. Ja ću sada da selektiram ovo i da kopiram, znači desni klik, copy. Ovde treba da bude tekst cele priče, pa ću ja uneti, znači, celu priču, to je cela priča, s tim što ću, recimo, ovaj prvi pasus, da stavim kao kratak opis. Znači, to možda bude par reči, dve rečenice da budu, na primjer, kratak opis, ili jedna rečenica, čisto uvod u priču. I to je to. Znači, ja sam stavio kratak opis priče i stavio sam full opis priče. Sledeće što treba da uradim jeste da stavim sliku koja je povezana sa tom pričom. E sad, bilo bi dobro da imate neki dokaz, jel? Ako nemate vi dokaz neki, idete na Google, ukucate, zavisi o čemu se radi o vašoj priči, vi nađete neku sliku koja je transparentna, znači koja ima veze sa tom pričom o kojoj ste pisali. Pošto se o mojoj priči radi o nekom dečaku Bojanu, bla bla bla, ja ću da uzmem, recimo, sliku nekog dečaka koji je jeziv i tu sliku ću da stavim kao sliku. E sada, ako ste imali, na primer, vi, ako želite više slika da dodate, znači ovde možete da dodate više slika. Ja imam samo jednu, pa ću jednu i da dodam. Evo ga, taj dečak. I to je jedna slika. E sada, ako tu sliku želite da dodate i u samom članku, znači ova prva slika će se pojaviti na vrhu članka, ali ako dodate drugu, treću, četvrtu sliku, onda samo kopirate ovo i dodate negde u članak, odnosno u tekst, i znači tu će se pojaviti ta slika koju ste dodali. Znači ja to neću sada da radim, pošto prva slika se uvek pojavljuje na vrhu članka. E, znači dodali ste sve. Ovo ovde što znači, to znači da može da štiklirate ili ne morate, sve jedno. Znači to je da piše e-media portal na samoj toj slici koju ste dodali kao watermark. To je to, znači dodali ste, izabrali ste kategoriju vaše istinite priče, dodali ste ime priče, kratak opis, tekst priče. Dodali ste sliku. Sledeće što treba da dodate, ali nije obavezno, jeste vaše ime. Na primjer, ako želite da se vaše ime prikaže u tom članku, onda ukucate vaše ime. Ako želite da bude anonimno, znači da ste anonimno to poslali, onda ovde stavite anonimno. Ako želite, opet kažem, da se vaše ime prikaže u videu, ako ga budem radio, na osnovu vaše priče, ili ako želite da se vaše ime prikaže uopšte na članku kao da ste vi pisali to, ovde unesite vaše ime. Na primjer, Nenad Mijatović. Ili ti Mijatović. Ovde može da stavite gde se to dešavalo, znači mesto dešavanja, u mom slučaju to možda bude, na primjer, Kruševac, Srbija. I to je to. To će se prikazati, znači, u članku, isto tako ako budem pravio video na osnovu vaše priče, ovi podaci će biti prikazani u videu. To je to. Sve ove ostale opcije koje vidite ovde ne morate popunjavati. Apsolutno. Znači, objasniću čemu služe te opcije, ali uopšte su ne morate popunjavati. Izvor je, ako ste kopirali priču sa nekog sajta ili negde, onda unesete, na primjer, blitz.rs kao izvor. Isto, znači, i za foto, ako ste, recimo, ja sam sad sliku skinuo sa nekog sajta koji se zove medium.com i ja sad, recimo, ovde mogu da stavim foto izvor medium.com. Video izvor, ako članak sadrži neki video, onda isto stavim, na primjer, youtube.com ili... Dakle, ovo su nebitne opcije, to ne mora da stavljate. Znači, obavezno je samo ime, kategorija, kratak opis, tekst priče. I jedna slika. Ovo ostalo je sve kako vi želite. Sledeće što treba da uradite, jeste da kliknete, da označite da niste robot. Znači, da nisu botovi na sajt kačili sami od sebe, nego da je čovek kačio. Znači, kliknete ovde samo da niste robot i to će vam se štiklirati. E sad, u nekim slučajima vam se neće štiklirati, nego će vam pisati, na primjer, da neke sličice će vam izaći i pisat će vam, na primjer, označite lupom cveće. I sad vi vidite šta je cveće na toj slici,
i samo kliknete na cveće. U većini slučajeva će vam samo ovako štiklirati. To je to, vi ste napisali priču i sada idete add ili ti add. Priča je uspešno dodata. Ako ste, znači, sad vi tu priču ne možda vidite, neće vam se prikazati, ali ta priča će se prikazati tek kada neko od moderatora na sajtu ili administratora pročita i odobri priču. Obično je potrebno 1 do 2 dana da neko od nas pročita to i proveri i onda će priča biti objavljena. E sad, kako vi da znate da li je priča objavljena? Dakle, idete misterije i ovdje izaberete vaše istinite priče. Vaša priča će se ovdje prikazati kada bude bila odobrena i tako ćete znati da je priča postavljena na sajt, znači da je odobrena i da je online na sajtu i svi mogu da je vide. Evo je ta priča koju sam ja recimo postavio. Zapravo nije to ta, ali znači tako će izgledati. I znači to je to. Eto, to je vrlo jednostavan tutorial i vrlo jednostavno, znači kako da postavite. Uopšte nije ništa komplikovano, niti bilo šta. Tako se postavljaju vaše istinite priče na sajtu. Dakle, jednostavno dodaj pa članak i popunite ono što je traženo kao što sam pokazao. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u nekom narednom. Ako imate nekih dodatnih pitanja da vam nije jasno kako da postavite ili nešto da ne funkcioniše ili šta god, znači pišite mi u komentarima, odgovorit ću vam. To je to. Vidimo se u nekom narednom videu.